Da, u kadru vidite zlatne, sjajne momke, ljude iz boks kluba Greatest iz Lazarevca, dakle, proteklog je vikenda, o tome smo juče pričali, dakle, pravi sportski događaj za čitavu Srbiju, protekli vikend, dakle, četvrtak, petak, subota, nedelja, bio je veoma bitan za srpski boks i sve se održavalo u Lazarevcu, dakle, državno prvenstvo u boksu, domaćin boks klub Greatest koji je ujedno i proglašen za najbolji klub, a u najboljem klubu tu su nam i, pa evo, prvak države u kategoriji pionira do 35 kg, Luka Regović. Luka, dobar dan. Dobar dan. Dobro, ti si peti razred, je li tako? Da. Dobro. I Petar Petković, on je osmi razred, prvak države u kategoriji do 70 kg, kadet Peco, Petre, dobar dan. Ja neću da krenem, ja se znam sa Pecom mnogo duže i znam ga bukvalno od kako je bio mali. Ja ovako lično moram da ti čestitam. Prvo, nisam znao za tvoje afinitete prema boksu, kasnije sam saznao da si već ovde bio gost i kada sam čuo, odnosno kada mi je javljeno da si napravio dobru priču na turniru ovde u Lazarevcu, iskreno bio sam ponosan kao moj neko da je pobedio. Hvala, hvala. E, tako, i naravno vaš trener, bez koga ne bi bilo ništa, ne znam da li radite sa njim ili sa Stolićem ili sa nekim petima, ali svakako u pitanju je jedna ozbiljna porodica, što smo nekoliko navrata već pokazivali kod nas na televiziji. Dobra porodica, boks klub Greatest, jedan od trenera, Filip Damjanović. Filipe, čao. Dobar dan. Hoćemo prvo o turniru. Može. Pa eto, mi smo dobili poverenje Boksarskog saveza Srbije da organizujemo prvenstvo države za pionire, kadete i juniore u našem gradu. Poslednjih decenija se ne pamti ovakav odziv boksera, bilo je ukupno 198 takmičara, što u muškoj, što u ženskoj konkurenciji, u te tri uzrasne kategorije, i bilo je ukupno 149 mečeva sa ta četiri dana, znači baš jedan veliki maraton. Znači, ja znam da su svi bili, znači i Partizan i... Tako je, da. Svi klubovi iz države, najbolji i ovi manji klubovi. A tu su bili i neki treneri koji su, čini mi se, iz Republike Srpske, dakle... Jeste, tako je. Obilić je bio Mirko Ždralo. Mirko Ždralo, da. Koji je takođe odličan trener i doveo je svoje takmičare i u muškoj i ženskoj konkurenciji. Bilo je baš jaka konkurencija u svim uzrastima. Nas žreb u suštini nije poslužio. Oni su relativno neiskusni, ali su imali težak žreb i, eto, pokazalo se da zalaganje, trud, rad je donio rezultat. Ajmo od najmlađeg. Znači, Luka, molim te da mi kažeš šta si uradio. Pa, dobar dan. Zapravo, nisam nešto imao preterano, nisam preterano nešto trenirao dugo, 7 meseci, i kad sam ušao u ring, ono, malo adrenalin, malo tu trener u ring, u... Tu je bio savjetovao, u uglu, da, priča. Ja nisam čuo kako moji drugari navijaju za mene, samo sam čuo trenera u uglu kako priča: napadni ga, napadni ga, drži lepo grd, brada dole. I ja sam ga slušao i na prvom meču je bila u drugoj rundi prekid, zašto napravio sam ubrojanje u pionirima, prvo ubrojanje, kraj runde, nema više. To je prekid. A na drugom meču bio je dosta jači od prvog. Jači protivnik, je li? Da. Dobro, ko je bio protivnik? Prvi mi je bio Zubić Marko, drugi Nikolić Jovan. Odakle su oni? Koji klub? Zubić Marko je, ja mislim, iz Banata. Ne, iz Loznice. A u finalu je bio bokser iz Banata. Dosta iskusniji od njega i eto, Luka je... Čekaj, Luka, pričaj. Moraš da nam ispričaš svoju priču. Ulaziš ti u finale i... Čekaj, jel si bio svestan, znaš, ono kao, e, finale, čoveče, sad moram da... Pa da, mislim, ja sam hteo da dam svoj maksimum, da pokažem kako me trener učio, da iskažem boks, ne samo da makljam i da bacam udarce, nego pravilno da bacam udarce i
Dobro, ali te plašilo malo to što je, evo sad je trener rekao, dakle, što je iskusniji bokser od tebe, što si dobio borbu sa nekim koji je uslovno rečeno malo veći u tom smislu? Pa ono, ja sam znao da ću nekako uspeti da se izborim, da ne dobijem tog udaraca i imao sam samo, kako da kažem, znao sam da ću da pobedim, zašto nekako nije višlji od mene, nije nešto napucan previše, ta moje građe i to. Dobro. Znao sam da ću da ga pobedim. Dobro, i uspio si. Da. I reci mi samo osjećaj kako je tekla runda? Pa prvo, on se previše hvatao za mene, vešao se ovako, mene to baš nerviralo. I dobro, on se kači, nervira me, ali nisam teo da ga baš, da me iznervira toliko da ne znam šta da radim, nego sam samo pustio i vraćao sam udarce. Ako me udari, vraćam dva put i tako. I nisam uspio da mu napravim brojanje u prvoj ili drugoj, nego do kraja sam... do kraja treće runde i kad je trebalo da se proglasi pobednik, ja sam znao da ću ja da pobedim. Mm-hmm. Neko sam imao osjećaj da ću ja. Mm-hmm. I kakav je bio osjećaj? Ekstra. ko ti je prvi čestitao, naravno, posle trenera i saigrača u klubu? Pa, su bili roditelji tu? Prvo su mi tu drugari čestitali, pa onda majka, zašto ona je bila na tribinama, pa sam se onda popeo do nje i do sestre da čestita i dobro, bilo je super kad sam pobedio. Super, Luka, sad ćemo čujemo Pecu. Pecu, kada čuješ Luku, kako meni je ovo prešarmantno, dakle, kako lepo priča o svojim iskustvima, jel se setiš možda sebe, kad si počeo da treniraš? Pa, što se tiče mene, ja sam počeo da treniram još pre 2 godine i sada nije... Znači, nikad nisi bio ovako mali? Pa, jesam, ali nisam kad sam počeo trenirati. Pa to ti kažem. Kako se kažem? Počeo si pre 2 godine, dobro? Počeo sam pre 2 godine, da. I imao sam i pre mečeve i sparinge, tako da se navikne čovjek kada uđe u ring. Jeste drmne je adrenalin, pošto kao ne znaš ko ti je protivnik i to, ne znaš da li ti je, na primjer, više od tebe ili krupniji ili jači. Ne zna se, bukvalno ga vidiš kad uđeš u ring. Ali dobro, to se čovjek kao navikne, zato što, na primjer, ja sam imao pre toga mečeve i sparinge, tako da sam koji naviko, ali dobro. Ja sam imao u polufinalu dečaka koji se zove Jako Milovanović iz Valjeva i dobio je u prvoj rundi 2 brojanja. Iako je bio više mene, imao veću kilažu i eto, uvedi. Eto, a šta je bilo posle? Imao sam posle finale toga. Šta je bilo u finalu? Samo kako se zove. Kaži? Pa pobedio sam i u finalu. Imali smo... Zloznice. Zloznice, da. Pobedio sam i u finalu. Prvu rundu je dobio isto jedno brojanje i u drugoj je dobio brojanje i to je to. Pobedio sam. Dobro, svaka ti čast. Vidiš ti to kako to? Već si naviko, brzo, ekspresno i sve. Znači, iako su imali veću kilažu i bili više mene, obojica su bili više mene. Ja ti sad postavljam totalno laičko pitanje, znači ono, ne znaš da li je više. Jel to ume nekad ono kao da te prepadne, da te demotiviše ili da te malo... Da dođe do trenutka da ti ustukneš kao, jo, pa šta ću sad, je on veći od mene, ne znam, možda je malo teži, a da se kasnije ispostavi da to i nije toliko bitno, već brzina pokret i rutina, odnosno način na koji boksuš. Tehnika. Tehnika, da. Eto, to je ta bitna prava reč. Tehnika, jeste, da, ali jeste da drmne adrenalin, naravno, ali, na primjer, evo, jeste 2 godine da treniram, ja sam bukvalno navikao, na primjer, ili da vidim nekog više od mene ili nekog koji je niže od mene, tako da... Dobro, jesi li možda trenirao zajedno i sparingovo sa dečkom koji je malo čas davao izjavu, koliko ima godina i koliko ima 2 metra, tako? Kako se zove, crni dečko? Sava Stevanović. Sava Stevanović, da. E, jesi li imao prilike sa njim da radiš? Nisam. Što? Pa... Jel bi se uplašio? Pa, ne bi, malo bi, ali dobro. Dobro, aj probajte pa mi javite kakav je bio ishod. Kakav je bio ishod, pošto kad već pričamo o tehnici, razumeš, da vidimo, nikad se ne zna. E, šta je on uradio? Sava je po treći put za redom prvog države.
Adam Krstović takođe je u 75 kg, Sava je preko 80, Adam je u 75 kg pristupa juniorske države i Nikola Cvetković je vicešampion države, on je izgubio u finalu od Marka Pižurice, jedan odličan meč, obojice su sjajno radili, tako da za Nikolu još ima vremena, njemu je tek to sedmi meč, već je drugi državi, tako da imamo još dva momka koji su uzeli treća mesta, znači bronzane medalje. I Greatest je na osnovu tih medalja proglašen najuspešnijim klubom na državnom prvenstvu. Znači, koliko medalja? Ukupno 7. Četiri prvaka države, tako da njih očekuje kasnije i pripreme sa reprezentacijom i tako dalje. Sa reprezentacijom? Da. Da, pa ovo je bilo idealno mesto, dakle, državno prvenstvo da dođu tipa, ne znam, skauti se zovu u košarci, sad ne znam kako se zovu u boksu, dakle da... Pa da, tako da oni su za relativno kratko vreme i kratko treniranje napravili ozbiljan rezultat, jer je zaista, kažem, opet bila jaka konkurencija i sad na njima je sve ostalo, znači da nastave jako vredno da treniraju i očekujemo još neke veće uspehe. Je li bio Boročan? Jeste. I pretpostavljam da je, mislim, nije pretpostavljam, nego video ih je sve i šta je rekao za decu klubu? Pa eto, i on je davao izjavu, kaže da je, pored odlične organizacije, da su odlično i oni boksovali. Savo smo samo, da kažem, gledalcima juče bili u prilici da čujemo u ovom prilogu koji je emitovan u našoj emisiji, tako da ako ste ga propustili, potražite ga na YouTube-u. Dakle, izvini, Boročanin je rekao šta? Da je oduševljen generalno organizacijom, ali i bokserima, ne samo našim, nego da su mnogo dobro momci radili svi, pa i devojke, tako da za srpski boks nema... Nema, da se plašimo. Nema zime za srpski boks kada su u pitanju ljudi koji treniraju u Greatestu, dakle da, to je znači sjajna perspektiva. Pa jeste, i dosta ulažemo u te mlađe kategorije, oni su bili na pripremama pre državnog prvenstva, tako da su bili odlično pripremljeni i eto, stvarili odlično rezultat. I sad kad kažeš pripreme za državno prvenstvo, kojih očekuju, si tako rekao? Ne, pripreme, pre državno su bili na pripremu. Dobro. Za državno. Tako da bili su 7 dana na Paliću, njih sedmorica i 7 dana su tamo proveli i bili su u top formi pred samom prvenstvu. Ok, a što se tiče hoće li postati reprezentativci države? Pa da. Hoće, mislim, Sava i Adam su već i bili na pripremama sa reprezentacijom i članovi su reprezentacije. Tako da oni su pre 10 dana bili sa Nemanjom Stolićem koji je selektor juniorske reprezentacije, naš glavni trener, bili su na Montenegro kupu u Budvi, Sava je osvojio drugo mesto, izgubivši od Šveđanina u finalu, isto tako jedna odlična borba, i Adam je osvojio treće mesto. To je prestižan turnir taj u Budvi gde dolaze baš ozbiljni bokseri iz Kazahstana, Azerbejdžana, Švedske i tako dalje. Odlično. Tako da je... Šta će biti s njima dvojicom, to te pitam? Pa ja očekujem da ako nastave ovako vredno treniraju i da, pošto su obojica veoma talentovani, očekujem da će u budućnosti napraviti jedan ozbiljni rezultat. Peco, sad ćeš da završiš osmi razred, šta dalje? Medicinska, fizioterapeutska. Ko ti pomogao pri izboru? Majka. Majka, dobro. Malo. Aj, malo i uvijek, ali dobro. Majka i uvijek, da. Pozdravljamo ih ovom prilikom. Kako završavaš, znaš li, kojim prosjekom? Sad to ne znam, 4 zarez, tako nešto. Znači, eto dokaza da ne mora da se zanemari škola ukoliko se bavite nekim vanškolskim aktivnostima. Luka, šta je sa tobom? Pa ja sam 5. razred i ja isto stignem i školu i trening. E, ali tebi je malo specifična situacija, ti si 5. razred, u 5. razredu novi predmet, jel tako? Da. I osim toga, dodatna otežavajuća okolnost jeste što je bila i online nastava, tako da mi... Da, to je baš bilo teško, zato što pola stvari što smo učili nisam razumeo i nekako kao da nastavnica nije... Nešto pretjerano objašnjavala, ali ona se trudila, ali nekako kao na Google Meetu kao da imaš internet, ali ono koči ti izbacuje te kao da nemaš. I onda ne razumeš pola toga što nastavnica objasnila. Dobro, a jel si uspeo? Dakle, jel su ocjene okej? Pa, jesu. Sad trebam da pitam nastavnice da... Da odgovaram i to. Dobro, nemoj to da propustiš, nemoj da se nisi spremio za kraj godine, čoveče. Samo mi reci koji te predmeti muče.
Šta je to u petom razredu tebi pa, problem? Pa, meni je ruski i engleski sad. U tu mogu da ti dajem časove, jedno i jedno i drugo, dobro. Ali, veruj mi, ruski će... Treba će ti jedan i drugi jezik, jer ako se odlučiš za boks, da li na istok ili na zapad, ili u Srbiji, treba će ti oba jezika, veruj mi. A ne mučite engleski kada igraš igrice, znaš gde je ono, play, start? Pa... Aha, to te ne muči engleski, jeli? Pa ne... To znam, play, start, ono to... Šalim se ja malo sa tom, naravno želim ti svu sreću. Kako tebi, tako i Petru, dakle, kada je u pitanju i boks i naravno pre svega škola, jer to mora da bude na prvom mestu. Filipe, šta dalje kada je greatest u pitanju? Pa eto Ja mislim, sad malo da se slegne prašina, dakle, oko mesta. Da, malo, imamo par dana da se odmorimo, i već sledeći vikend tamo nas očekuje Kup Nacija. Idemo za Vojvodinu, tamo će biti isto prestižan turnir uvek, jedan od najjačih, dolaze dosta zemalja, ja mislim da već sad u ovom trenutku prijavljeno 14 zemalja iz Evrope, tako da vodimo tu naše juniore koji su sad prvaci države i Nikolu kao vice šampiona i posle toga nas čeka u avgustu naš kup ovde Greatest Open, koji svake godine organizujemo krajem avgusta i bit će tih par kola liga za ove mlađe koji će ići po Beogradu i tako dalje, pa mala pauzica i onda nastavljamo opet krajem leta, vraćamo se opet u trenažni proces. Odlično. Vidimo se do tada, naravno. Viđaćemo se, ako ne ovde, onda kod vas. Hvala vam što ste bili gosti emisije Sve u 16. Petra, još moram tebe da pitam, dakle, je li bila matura? Neće, vjerojatno, ne znamo još. Mislim, razredna još nije ništa rekla, tako da... Nije sve do razredne, nešto i do organizacije, nešto do škole, nešto do ministarstva. Dakle, nije sve do same razredne, da razumete. Idemo do UBA, tamo su đaci srednje škole proslavili završetak školovanja i da vidimo kako izgledalo.